Ljudeki, evo nas, radim najgluplju pizdariju u svom mogućem životu, mislim. Ovo niko u životu nije radio. Šta je? Ovo niko u životu nije radio, pa sad nek mi se javi neki youtuber i nek mi neko nešto veli. Evo gledajte, ovo samo retardacija može raditi. Evo vidite. Samo retardacija. A pošto smo mi retardirane osobe, onda radimo ono sve što nam pada na pamet. Baš smo retardacija. Ovo da vidi neko iz Z1, rekao bi, ovi su retardirani. Pitate se na čemu plovimo. Pa eto, draga dobila na lotu 5 milijuna eura. Pa dragi rekao, čuj draga, da mi to bolje iskoristimo. Šta misliš? Ajmo si kupit mega jahtu. I otišao Dražen u trgovinu. Najveću mega jahtu kupio na svijetu. A znate kaj? Jako puno troši, morate žderat puno nafta. Zježa vas. Ne, ma ka. Šta bi ja? Nemoj me špricat, sad ćemo. Eto. Malo ćemo plovit. Plovi mala barka. I tako. Eto. Da napravimo. Da napravimo jedan. Dobro. Sad ćemo se mi malo maknuti od ovog naroda. Pošto je veliki jastuk za petero. Možemo sve naše prijatelje iz apartmana pozvat i reći, eto narode, malo idemo se džipat. Obitelj Mikita sa gospođom Mikitom koja evo tu leži ko neka dama. Pozivam vas na besplatnu vožnju. Eto. I sad nek neko ne ispreli, evo ga. I draga, jel uživaš? Da, uživam. Tako. I snimaj, snimaj narode. Eto. Šta reći drugi? Hoćemo se malo maknuti od sunca. I eto ga. Pitate se šta je ovo? Ovo mi je ovaj madrak za kuhavanje, to što vidite za vodu. Da. A ja ovako ležim, makar ne bi smio, došao sam nam trebala ovako ležati. Ali danas imam jako veliki problema s leđima. Tako, eto. Tako da se teško udižem sa krevet. Sa bilo čega što je sljedećeg položaja. Treba mi jedno 10 do 20 minuta da pregradim jedno. Tako da, malo sam se ukočila. Da, ukočila se dana. Znate kako sam naveli, neće biti prost. Guzica u moru, a kitma na sunčanju. To vam je isto kao da... da kuhate hrenovke bez kruha. Ajde, ljubavi, malo i ti nešto laprde. Pa kaj da kažem? Pa kaj ja znam? Ti si već izrekao laprdala svakako iz kuparija. Pa ne znam, evo. Ja se sa svim više manje slažem što je neko moj dragi. Da, završi kod juče, od sinoć. Da. Čekaj, ja sam spremim u hladom da spada ljudi vide. Kao što ste već više vidni, više vas vidni na objavama našim. Da.
Eto, malo hodam po ključaku, vrtimo se. Eto, sad prikaži, ajde, pokaži kad se. Eto, vidite, ruku, prsten i tako. I tako, eto, živamo, snimamo i tako. Pitate se kako mogu tako držati daleko mogu. Znate kako se ona kaže, ako bi mu dokrije tajnu morao bi vas kopiti. A to baš ne bi bilo pametno. Zato ja tajnu neću dokrivat. Da. Danas smo bili u podbornici, to ćete isto vidjeti. Da, da. Radili smo intervju sa jednim. Gospodin, kak se zove? Tomi. Tomi, zdravo, pozdrav danaček. Kapetana Tomija. Tomi. A ovim putem pozdravljamo i... našu uvaženu gazdaricu našeg apartmana Sveta Klara, Breza. Bila nam je super, drago nam je što... Pa dobro. Eto, ostaće nam puno lijepih događaja i tako. Eto, šta drugo reći, uživamo, vrtimo se malo, da će plavat malo dublje i tako, eto. Tako, eto. Uživamo. Bila je jučer lijepa večerica. Zaruke. Da. I sve. Tako da... I draga, kako ti se čine zaruke? Kako ti se čini kao tema? Odlično, sve skupa. Da. Je ispalo, jako sam zadovoljna kako se ispalo. I evo. Zdražim ti se danas malo na mučica, no? Zbog leđa. To su valovi, valovi, idu valovi. Si ga gutalo? Ček malo. Ne, ne, ne. Idu peheri. I tako. Eto ljudi, ovo su pravi utuberi, što bi rekla moja menadžerica. Moja menadžerica, mi smo youtuberi. Da. I tako, eto, šta drugo reći, uživamo. Ne znam. Znate kaj, sretan sam što imam ovu damu pored sebe, što možemo uživati jedno u drugome. Eto, ne znam kaj drugo reći. I ja isto. I tako. Jedno drugo čuvamo, pazimo, mazimo. Pa či moraš čuvat, gledaj, sad si zaručnica, oprosti. Sad moraš vladat... Pazi, od početka. Čekaj, sad moraš vladat mojim životom, ja tvojim. Nema više ovoga, onoga, nema vike, nema svađe, ne želim čut, ujna ovo, ujna ono, ujak ovo, baba ono, deda Filipović ono. Sad smo mi faci. Svi koji su bili i koji žele biti s nama nek budu, ko ne, nek trpe. Eto, ja mogu to izjavno, izravno. Ne bojim se nikoga tak da, zašto bi se bojio. Ja sam uvijek pravedan dečko i uvijek ću biti pravedan. I ne želim se uopće
sram neki stvar, znaš. Ja kad bi se počeo sramit, ja ne bi smio ni na WC bez starije i nemoćne osobe. Evo, pardon, bez skrbnika. Pa vidiš da je mogu svak. Ja mogu biciklom do Vukovara povući sa 4 kile stvari, znači 4 kile na dva kotača, znači znaš šta znači nositi, voziti 4 kile. Imaš 4 kile i još plus ja 50 i to moraš tempo. Niko te ne pita, mislim, gle, imaš ljudi koji bi ti pomagali. Ja kad bi ti rekao, evo, pozdravim ovim putem svoju ekipu iz Vukovara, biciklom za Vukovar, sad na čelom gospodinom Mihajlom, i ako Bog da, ako Bog da, ako ne bude bilo velikih problema s koronom, mi ćemo i ove godine da vozimo za Vukovar, a to sad, dragi Bog, ne znam šta će se desiti. A kažem ti, imaš ti ljude tamo, eto i sam ti je Borna bio rekao, da me preporučio jedan prijatelj koji nema ruku, koji znači ima plastične ruke, mislim da se nekome rugam, nego ću Gordani objasniti kak čovjek vozi bicikl i sve to. Da, pa rekao si mi. Da, tako da on. Sa protezama. Da. Tako da, čuj. Ljudi rade ono što znaju što. Sunce nam se upravo skrilo. Joj, baš super. Sa oblakom. Da. I to je baš dobro, ja onda vidim gdje snijam i šta radim. A ovo... Eto. A, jel da? Tako. Eto, lijepo uživamo. I tako. Sunce se igra s nama skrivača. Pa dobro, kaj? Do sad je nas grijalo, a sad se skrivalo. Pa dobro, gle, sad je negdje nekih 6 sati. Znam. Znaš. Dobili pod vrnicom, pa smo malo ranije završili nego što smo, mislim da smo malo ranije završili nego što smo trebali. Znači je 50 minuta vožnja, ali mislim da smo mi danas nešto malo manje se vozili i što smo došli, to ćete se čuti kako je gospodin Tomislav objasnio gdje smo išli i šta smo ovoga, gdje smo plovili. Eto. Lovi mala barka, a u barci je bela barka. Da. Eto. Gordana ne znam kako mi gleda. Neko nas od Valova pozdravlja. Mislim da je sad i narasla voda. Sad to mi je obično. Ali dobro. Pođe mi tak tak sretno. Idemo na... Kucu koju si dodali lopom. Pa dobro, a gle, ja ne mrem. Okreni, okreni tako. Okrenit ću ja tebe. Daj, čudi. I namazat kremom. Da. Čapaš. Ja, ne. No, nego ko? Baš da ne bude. Ljudi ne izvolite van. Pa dobro, na plaži si bogati. To da u javnosti, ono, na Trgu Republike, da, ali ono...
Na moru si. Na moru si. Tak da. Eto, živamo. Pitate se, ljudi, na čemu to mi plovimo, kupili smo luft madrac. Bračni. Krevet. Bračni. Zapravo još jedan pobočni krevet, rečeno. Možemo voditi ljubav na njemu. Daj, šuti. Utred mora vodimo ljubav. Daj. Šta? Šta da ti dam? Ne pričaj gluposti. Ja? Pa ja ne bi bio... Pa ja nikad ne pričam gluposti. A ne. Kaj bi ja pričao gluposti? Aha. Ne. Ne podrazno. Da. Ne. Kaj bi ja se reći priča gluposti? Zašto bi ja pričao? Pa ja ne smijem pričat gluposti, ja sam YouTuber. Da. Da. Joj, sunce. Sunce ko se vratilo, odlučilo se vratiti od svih skrivača. Ko se nije skrio, magarac je bio. Da. Prvi do pika, taj dobro slika. Radiš. Potres je. Da, ovaj ga tu spada. Da. Evo, da vidi to. Ko se nije skrio, mada se bio. Ja krećem. Kaj? Niš. Niš. Pik pak za mene. Da. I tako. Šta drugo reći, eto? Uživa se na luf madracu. Snima se. Već puno pogleda imamo, puno videa stavljenih. Da. Zapravo koliko videa u ovih... Koliko? Pa ne znam jedno. 4 dana? Pa dobro, da, ali kad gledaš da sam ja skoro ispući cijeli jedan dan. Dobro, drugi. 8. smo došli, znači drugo. Pa smo kuhali, pa smo ovo, pa smo ono. Da. Treba bi sjest za kom danas večeras i do jedno 3 ujutro raditi. I onda bi to moglo biti to. Kuhat kavu, ne ići spavati, gotovo. Eto. Je 3 ujutro, mi odemo rano spavati. Ajmo sjest, kuhat debelu kavu, pustiti cijem sine kradi i dobro. Šta misliš? Ali do televizije može raditi samo do 10 i dani sati. A dobro, neći sad, pusti samo glazbu, ono, da imaš podlogu iza sebe. Možeš metnuti na sednicu ovdje. Kužiš. Mislim, ja mislio sad disko radim. Nego ono, da ti nekaj brblja da nismo ko u mrtvačnici. Pa ne znam, mislim da i ovako stižemo ono praviti. Pa baš i ne. Malo da poučimo da imamo više. Na YouTube-u i gotovo. Kaj je bilo? Ništa. Bilo bi nam lijepo, pa kaj je? Lijepo to buknemo i povučimo malo više videa i gotovo. Ti popisuješ, ja stavljam i to je to. Ha? Da, ali s obzirom na... Znaš da trebamo i po noći spavat, ne? Gordana, pa dobro, ićemo spavat, nisam ja rekao da cijelu noć radit, ali do 1, 2, 3 i ono, da povučemo nešto videa da imamo, barem do 16. 17. Pa dobro, pa ali kad ti onda mislio se ujutro dić?
Pa oko 10. 10, 11. Pa na godišnjem sam bol. Pa znam. Ja radim video, ti popisu i to je to. A taj mailove možemo uhoditi. Šta misliš? Možemo pokušati, ali na meni ova kava koja imamo djeluje dobro i jako me boli glava nakon njih. A dobro, onda ćemo kupiti drugu kavu, a kaj da ja sam radim? Kupit ću ono, ja sam htio kupiti 3 u 1, pa ne znam kaj je. Metni manju dozu. Metnem šećera stavim jako puno, ali kava je sama po sebi jaka. Pa razrijedi, metni u veće šalice. Pa najveće smo što imamo. Pa znam. Stavili. Pa doljevaj si više mlijeka. A jedin od kapu da probam. Ne. Ili više vode neće. Tak da ono. Jo, ja ne znam da smo mi barke ranili. Koliko to već imamo snimanja? 22. I to, tako da. Eto ljudi, uživamo. Vozimo se na ovom kvadraciju. I tako, hvala Bogu, bura je iza nas. Da, završila bura. Tako. I tak, to je jedno, sad ću. I onda, jesmo spremni za poslijek. Možemo pokušati. Tako mi za spava. Ne. Ne, ne. Možemo ovoga. Nemoj mi spavati kad. Nema spavanja. Možemo pokušati. Nema. Ovaj, kaj sam te reći. Nema odmora dok traje obnova. Više moje, nego mame svoje. Nešu. Znaš kak ti je ovaj vatrogasci? Da, dobro, ne mraš. Šta? Pjevat u kameru, moram. Ne mraš. Od kada? Nešu ti. Kaj ćeš? Ispustiti goluba. Ali ovaj broć će se izbaciti, zato bolje nemoj. Bolje nemoj. Bolje nemoj. Bolje nemoj, bolje nemoj. Olala, valovi, idu valovi. Ovo je tu nešto duboko. Tako. Ostalo se vrtim oko pličata. Pa dobro. A kaj bi ti u duboku? Pa da odem u Italiju, a? Tu ćemo sa pauza. Nema odmori.
A? Tylko wrtuljak. Kaj? Tylko wrtuljak. Ajde, mama odmori. Hoću. Koje gorivo koristiš? Ja. Ja koristim elektriku. Sunce, bona, sunce. Ja koristim sunce. Solarnu energiju. Jeste, i onda prdnem. Daj, se čuje. Daj, šuti. Pa dobro, moram se malo zajebavati. Onda dobro, još jedno rekli. Kako mi je čulo, hvala Bogu. Kako mi je čulo, nekaj se u vodi mrdalo. Ja sam mislio moja noga. Ja sam mislio da je bio potres. Tako se sjećam ko na Titaniku ono. Da me izbaci nekakav brod. Tako. Dana. Čekaj, ti hoćeš reći da se ti sjećaš onaj, osjećaš ko Jack, a ja da sam Rose. Yes. Yes. Samo ono su za razliku od ovog mekanog, ono su bila tvrda vrata na čem je ona ležala dok su potonuli. Da. Dok je brod potonuo, mislim, su se našli u moru. Da, ali znam se samo da drvo diše. Znam da. I tako. Joj, mene, joj, kako vrijeme brzo leti. Kad sam ja bi gledao, kad je bilo 9 minuta i neka, gleda, sad sam na 26. Mislim, ono. Kaj, te tebe? Niš. Tako. Jednostavno ono. Živancija je. Milo manje. Ne mogu se samo da me počinjati onu čudnu verziju pjevati. Od kada ti? A ljudi, utipkajte na Google vatrogasci i milo moje. Značite cijeli tekst. Tako da, tako već možeš reći. Eh? On ne bi pijat mojim dje. Mogu ja opere početi pijat, pa će pomiješ ljudi. Ajde na pijat. Neću. Milo moje. Ne to nego. Milo. Ljubite kamen, na njemu si nikakav cvit. Gledaj to more, divo tam moreš umrit. Naši su stari prvi tu došli, bacili si dro u kraj i rekli, ovo naša je zemlja za uvijek znaj. Kada odem, kad se duša s ja, nismo mi parkirani. Tam su tobogana. Ko tobogana je? Ti ne plaći samo za... Rekla smo već kod te pjesme. Tam je pjesma. Prije 2 godine jako puno pomogla. Vidiš, ovom se Brodić malo ispulupao. Ovo je nekakva ariba. Ko? Ovo je posjećeno nekakvu ariba. Ariba. Ja, ljudi svi gledaju nas kako mi imamo veliki luk i mazrat. Mogu bi ga početi iznimljivati. Da, da. Ajde u kadar ti, mala. Da. Tako, eto. Hoćemo vanka? Hoćemo. Ajmo, ali traži prvo naše stvari, mi smo se uzvolio. Epa, moja se...
Da. Ništa, idemo ovaj do Ljudeki, mi ćemo vas napustit, sad više ne gledam na nikoga, mi ćemo vas napustiti, ulazimo u Pličak. Da. I ja idem staviti gore mobitel. Ljudeki, mi se vidimo, ja idem sad skroz do Pličaka. Idemo na gospođu. Dobro, to će mi sad samo moram daći. Ne znam nisam. Čekaj. Ljudeki, viđamo se.